Poštovani gledalci, nastavljamo dalje, kao što smo i rekli, pravit ćemo koktele, odnosno mi ćemo samo da gledamo i da probamo, a Dragoslav Radenković, koktel majstor, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Hvala lepo na pozivu. Jeste prvi put u Pazovi, jeste imali prilike ili ste samo prolazili? Prvi put sam, prošao sam jedan put davno do duše, ali sad prvi put da se zadržavam duže od 3 minuta. Da se ima prvi put. Da bom. Još jednom hvala lepo što ste došli, eto dolazite mi iz Novog Sada, probat ćemo neke vaše koktele. Hvala lepo na pozivu, ne dolazim iz Novog Sada, iz Beograda dolazim. Iz Beograda. Dobro, kažite mi, jel mi možemo nešto ovo nekad i sami malo da napravimo? Ovako nam izgleda to. Pa zašto da ne, zašto da ne? To na prvi pogled izgleda komplikovano, a u stvari i nije toliko. Jednostavne stvari su u pitanju, malo prakse i to se sve jako brzo savlada. Kažite mi, što ste mi pripremili sad? Evo, tu ananas. Pa ja sam ovdje donao nešto da napravimo jedan alkoholni i jedan bezalkoholni koktel. Dobro, ovaj ananas... bezalkoholni možemo da probamo. Naravno. A ovaj alkoholni ćemo posle 9, posle posla. Posle posla, može, nije nikakav problem. Ako možemo samo jedan mali uvod da napravimo vezano za koktele. Koktele su po definiciji mešana pića koja se sastoje najmanje iz dva različita pića. Obično su lepih šarenih boja sa lepim ukrasima, sa lepom dekoracijom, hladni, osvežavajući. Ali taj njihov izgled je ono što privlači na prvi pogled. Ta boja i dekoracija. Ukus dolazi tek posle, pošto probate. Možemo da krenemo odmah sa pripremom. Ako vi imate neka pitanja... Samo vi slobodno ili... pričajte šta radite, da mi pokušamo to kod kuće da uradimo. Da malo kažemo neke osnovne stvari. Stvar u kojoj se priprema, većina koktela se zove shaker i obično se sastoji iz tri dela, mada imamo one dvodelne. Također imamo jednu drugu vrstu šejkera, to je polu šejker ili bostonski šejker, to je ovako, izgleda kao jedna barska čaša. On se koristi ili sam, kada se piće sipaju pa se promešaju samo, ili može i za mućkanje pića, onda se koristi ova barska čaša koja služi kao poklopac i onda se to tako priprema. Vaše koktele možemo probati ili tako kod kuće, a gde sve su koktele se traže? Za veselja, za... Pa u zadnje vreme sve više te proslave 18. rođendana, te žurke mladih ljudi, ne one klasične proslave, svadbe i slično, to ne toliko, bar koliko ja znam, ali tamo manje proslave, ili tako? Da, bome. Ipak za neki ogroman broj ljudi treba nekoliko barmena koji će to da pripreme. Svaki koktel iziskuje određeno vreme. Gledalci mogu da podsete vašu Facebook stranicu, da vas angažuju. Tako je, hvala na reklami. Koktel majstor. Evo, izvolite. Koktel majstor je Facebook stranica. Led je obavezan, ali tako? Pa priprema koktela počinje sa ledom. Leto, zima, nebitno. Leto, zima, nebitno, da bome. Mi ćemo ovdje staviti led. Ajde, ja ću sada početi da spremam ovaj alkoholni koktel. Jedan od mojih omiljenih, inače, tequila sunrise. I nastao je mnogo pre nego što je snimljen onaj film Tequila Sunrise. A kako određujemo koliko ćemo šta sipati? Pa postoje mere. Svaki koktel ima svoju, kako da kažem, potrebnu količinu pića koja ide unutra. Sok od naranđe? Ovo je sok od naranđe. U koktel Tequila Sunrise može da ide i sok od ananasa, ali mi smo pripremili ananas da nam bude dekoracija. Te ćemo ovdje staviti sok. Mućkanje isto obavezno. Da. To moramo da sjedinimo. To nisam rekao. Znači, kokteli se spremaju na nekoliko različitih načina. Jedan je ovaj u šejkeru, gdje se šejkuje. Led otopi, rashladi piće. Imamo ovaj poklopac. Sa cediljkom. To je taj trodelni i on se... Ovako ćemo. I sada šta je bitno za tequila sunrise?
nam je bitan grenadin, čarobni sastojak koji će da da jednu lepu boju. Dobro, to majstor zna, to mi moramo da naučimo. Šta da stavimo da dobijemo ovako lepo, da dobijemo ovako lepu dekoraciju? Da dobijemo lepu dekoraciju? Ne, to vi znate, recimo iskoristite ovo, da. Grenadin sirup je sirup od nara, voćni sirup, bezalkoholni, velike gustine i lepe crvene boje, koje u kombinaciji sa ovim žutim sokovima, onako, on će sad polako da se diže i da daje onu jednu jako lepu nijansu, mada je ovdje, čini mi se, malo više sladak nego što bi trebao, pa je dobro, pa sad na dno, ali tokom konzumiranja dekoracija to... vi koristite dakle limun ili ananas, ali predlažete ja da možemo... Reko ananas, pa ćemo ananas i dobro iskoristiti. Šta dakle, možemo? Dobro je. Šta možemo sada koristimo kada je dekoracija u pitanju? Pa sve ono što će nam izgledati lepo, dekorativno, a usto može i da se konzumira. Doduše, postoji veliki broj ovih raznih plastičnih ukrasa za koktele, koji također oni nisu, ne mogu da se konzumiraju, ali lepo izgledaju. Ja ću sad ovo ovako da ukrasim. I sad ću probati nešto. Meni se ananas sviđa za dekoraciju zato što ima i ove fenomenalne listiće koje mogu da se iskoriste. Sve koristimo, pijemo i dekoraciju pojedemo. Da bome. Onu koja je jestiva, naravno. Koja je jestiva, da bome. Da, ovaj list evo konkretno nećemo pijeti. Ovaj nećemo, da. Koliko već dugo praviti koktele? Pa prilično dugo, pravo da vam kažem, ja ne mogu tačno ni da se setim. Kad sam počeo, prvo neko moje interesovanje je bilo još u osnovnoj školi. I se stalno edukujete? Stalno? Pa stalno. Nešto novo? Stalno. To je živa jedna stvar, valjda neće da... Da biste bili u trendu i da biste... A jel postoji neki trend kada su kupili? Jel to svaki godine? Ili je to samo stvar eksperimenta? Generalno postoji. Zadnjih par godina su ovi... Nož moramo neki, da moštam, to je isto jako bitno. Da bome, da nam ove slamčice, evo ovako ćemo, ovo ćemo samo sa slamčicom da se... Zadnjih par godina su ti neki lakši sa voćnim ukusima u trendu. Mada imate one klasične koktele koji godinama drže svoje mesto, svoj primat. Koji nam je najpoznatiji koktel? Martini. Zbog čega? Zbog Jamesa Bonda koji u svakom filmu pomene bar jedan put da naruči martini i to onaj koji je samo promešan, a ne promućkan. Jel postoje neki muški, ženski koktel, jel što žene recimo, manje alkohola ili to nema pravila? Uslovno, nema nekog opšteg pravila. Žene najviše vole, bar ono što je moje neko iskustvo, ove koje su ovih lepih boja, crvenkastih, žućkastih, rozikastih i tako dalje, one nekako, to je moj neki utisak, da se one prevashodno na tu boju koncentrišu, pa onda na sve drugo. Jer prilaze vam gospođe, jel vas pitaju? Pitaju za savjet. Jel tražite broj telefona? Pa, retko. Da vas angažuju da pravite koktele, gospodine, nisam mislio ništa. To, ja sam i ja isto. Moraju da vas angažuju. Kako da vas dozovu? Dobro, mogu i putem Face-a, ali tako, porukom. Da. Ali, ja sam već počeo ovaj drugi. Dobro, to je bezalkoholni. Ovo je bezalkoholni i to je takozvani... Ovo je limun. Virgin mojito. Mojito je onaj čuveni koji se pravi sa lajmom. Ovo je lajm. Lajm je... ta specijalna vrsta zelenog limuna koji je mirišljaviji, aromatičniji, ako hoćete možete to, u odnosu na običan limun da primetite i to je tu razliku. Bitno zbog za koktel da bude zeleni, a ne žuti. Naravno. Imate koktela koji idu sa žutim, naravno, ali za ovaj mojito nam je potreban limun zeleni, lajm. Dobro, koristimo i treba nam nekoliko listića sveže nane. Ne
Nana će dati isto. Nana će fantastičan da pusti ukus. Svoj miris i svoj ukus. Je li ima neki baš vama da je omiljen? Pa ga... Ili je vama dosta koktela? Pa ne, ja volim jedan koji se zove, to je jedan stari koktel koji se zove Rusty Nail ili Zarđali Ekser. I pravi se od drambuija i viskija. Koristite žuti šećer i to je bitno? Da. Da. Zbog dekoracije ili... Pa da malo slasti. Dobro. A pošto je ovaj koktel poreklom iz... Dobro, mi jednu zanimljivu knjigu, ili tako, i o njoj ćemo knjigu možemo koktele, da je spomenemo, možemo da je spomenemo. Evo, ako ćemo. Ili vi često, odmah ćemo. Često koristite? Pa ne, nego je meni jako draga, zato što mi je ovo prva knjiga koja me... Pokažite gledalcima, tako. Prva knjiga koja me onako dovela u jedan jako blizak kontakt sa koktelima. Knjigu je izdalo Udruženje barmena Velike Britanije. Ili imamo mi naše udruženje, postoji u Srbiji udruženje? Ima, da. Postoji. Da. Ova knjiga je iz 87. godine izdata. Oni na svakih par godina izdaju po jednu knjigu. Kod mene je došla 89. i od tad se družimo. Dobro, mi možemo isto da je nabavimo. Onako klasik jedan. Verujte da ne znam. Možda je probati u onoj britanskoj biblioteci pa da se raspitate. Knjiga je na engleskom? Na engleskom, da bome. Pa onda ne znam. Inače, englesko udruženje barmena Velike Britanije je prvo udruženje barmena koje je organizovano 1933. godine. A nema ništa prevedeno, recimo, da možemo... Pa sad imate dosta te literature na srpskom, tako da to nije problem. Moj dragi prijatelj Ljuba, koji je sada profesor na Visokoj ugostiteljskoj školi u Beogradu, a inače dugo godina radio u baru u hotelu Intercontinental, napravio jedan mali barski priručnik, ovako možete i vi da pogledate, sa spiskom... Dajte na kameru. Evo ga na kameri. I šta sad radimo? Znači, imamo spisak koktela ovdje, a onda ovdje imamo sve potrebne mere i kako se taj koktel sprema. Znači, da li se sprema u čaši, da li, evo možete vi da pogledate. Evo, ćemo kameru. Da ja nastavim da radim sa ovim. Da, samo vi radite. Znači, izvlačimo i onda znamo, recimo, ako hoćemo ovo, ja sam što baš ne dibet naučaram, nego bi sitno, ali recimo kako izvlačimo, tako imamo. I ovdje je napisano, ali tako? Da. Jedan fenomenalan priručnik, onako da može... Morat ćete me upoznati sa kolegom pa da dođe malo da pričamo. Ne zauzima puno mesta, ja se bojim, ne znam, upoznat ću vas sigurno, a od njegovih obaveza će zavisiti vaš dogovor. I šta sada radite, sada kao sjedinite? Sada ovo da malo izdječimo, ovaj limun, nanu, da to sve pusti svoje mirise, sokove, arome. Ovaj šećer malo da se istupi. Inače, ova sprava se zove modler, gnječilica, što bi se reklo. Drvena. I služi za tako neko... Da sjedinimo i da zgnječimo. Pa za tu voćnu komponentu koja ide u koktel, kad je potrebno da ona bude ugnječena. Znači, imate koktele sa jagodama, sa borovnicama, raznim vrstama voća, gde je potrebno da se to malo propasira ili... Sjedini. Malo jače. Da. E sad... Ovako ćemo to da odložimo. Koktel su... Kažu da je ovaj koktel, ja se izvinjam, mojito, bio omiljen koktel Ernesta Hemingwaya. On ga je pio. Da. Pa je možda i napisao onako zanimljivo. Pa, verovatno. Romane. Osežavalo ga je. Možda je onaj Starac i more posljedica. Mojita. Da. Koliko le da stavljamo? Baš ovoliko koliko li? Za ovaj mojito baš dosta. Baš dosta. Mi pravimo sad njegovu bezalkoholnu varijantu. Onda moramo brzo i da ga pijemo, pošto se on topi. Da bom. Da se ne prelije. U alkoholnoj varijanti ovdje bi sada došao beli rum. Pa bi se onda sipala soda voda. Vi sada koristite... Mi ćemo sada sipati Sprite. Sprite. I to će biti kao neka limonadica sa Spriteom, recimo.
predložite ovo, obzirom da su ovo, vrućine bile, a i da će biti, da će nas lepo osvežiti. Fenomenalno, osvežavajuće. Još jednu lepu, ovako. Stavit ćemo i po jednu mešalicu ovde. Zato što ima leda, pa da se to malo... Vi koristite ananas, a šta predlažete još ovako za dekoraciju, šta može se... E, pa sad, ja sam mislio pomoranča. Da ovde, za dekoraciju, pa možemo, kažem, skoro svako voće koje ima dovoljno čvrstine, znači da može da se stavi na ivicu čaše ili eventualno uz pomoć neke čačkalice ili nečega da se stavi na rub čaše ili već kako. Znači, može bilo koje voće, i jagode, i ovo citrusno ove voće, limun, pomoranđe, mandarine, kiwi, banana, zašto da ne? Imate onaj čuveni Bloody Mary koji se sprema sa listom celera, onim velikim listom celera koji služi i kao mešalica u stvari i sve, tako da... Hoćete da probate? Hoću. Poštovani gledalci, videli ste, to je vrlo jednostavno, barem meni tako izgleda jednostavno, ali morate probati i nekoliko puta. Hvala lepo što ste bili gosti tajnih programa. Gledalci, neka posete vašu Facebook stranicu Koktel Maestro, neka vas angažuju i da im lepo nešto napravite. Hvala lepo. Hvala lepo, sve najbolje. Doviđenja.